Velike poplave zadesile su Veneciju ove nedelje. Nivo vode najviši je od 1966. godine, a poplavljeno je 70% ovog grada. Bez obzira na ovakvu situaciju, turisti nisu otkazali svoje aranžmane. Naši sugrađani neposredno pred poplavu posetili su jednu od najpopularnijih turističkih destinacija. Za vreme ovih mini praznika u vreme Dana primirja, određeni broj naših sugrađana je otišao u Veneciju. Srećom, ovi problemi koji su aktuelni vezano za veliku poplavu koja je u Veneciji, u tom trenutku nisu bili u toj razmeri, tako da su oni normalno odradili ceo program, videli grad i tako dalje. Svi koji idu u Veneciju uglavnom nisu smešteni u ovom gradu, tako da se aranžmani ne otkazuju kada dođe do ovakvih i sličnih problema. Specifičnost programa koji idu u Veneciju, odnosno koji podrazumevaju i obilazak Venecije, u tome što je smeštaj u 100% slučajeva u Lido Diesel ili jednom od drugih letovališta na kopnenom delu, dakle na italijanskoj obali severnoj koja gleda ka Veneciji, koja je naravno ostrvo, i jedan dan se obilazi i Venecija. Naravno, ti programi podrazumevaju i neke druge obilaske koje su takođe fakultativni, tako da i u slučaju kada je u Veneciji neka veća poplava ili problem, putovanje se održi, a jednostavno se ne iskoristi mogućnost da se vidi Venecija, ako je u pitanju neka viša sila kao što je poplava. Oni koji ne žele da krenu na put koji su ranije uplatili, a dođe do elementarnih nepogoda, mogu da ga odlože i traže povraćaj novca. Opštim uslovima putovanja koji su sastavni deo svakog turističkog programa je jasno precizirano koje su to situacije kada se putovanje ili odlaže ili putnici imaju pravo na povraćaj sredstava ukoliko putovanje nije u kompletnom sadržaju izvedeno. Ono što je osnov da bi se tako nešto desilo je naravno da bude u pitanju ozbiljna vremenska nepogoda ili elementarna nepogoda. Takođe da lokalne vlasti na destinaciji na koju se putuje proglase vanredno stanje. U tom slučaju putovanje, ako se to desi pre početka putovanja, se naravno odlaže, putnicima se vraća kompletan iznos uplaćenih sredstava, ili ako se to desi za vreme putovanja u onoj razmeri u kojoj putovanje nije moglo do kraja da se realizuje. U Veneciji je voda proteklih dana bila visoka i do 170 centimetara. Tada nije bilo turista na ulicama, ali smo gledali slike onih koji su u gumenim čizmama obilazili grad, kada je nivo vode bio niži. Jedna od, da kažem, interesantnosti Venecije jeste i to da ona vrlo često bude potopljena ili delimično pod poplavom, i jedna od turističkih atrakcija jeste i to da vrlo često se desi, posebno ovako u nekim jesenjim ili rano prolećnim delovima godine, da vi jednostavno kupite gumene čizme kojih tamo ima, čim se takve situacije pojave, da se odmah uzmu i da šljapkate po vodi koja navire na, recimo, trgu Svetog Marka i tako dalje. Naravno, kad je u pitanju neki mali nivo vode, ovog puta, nažalost, bila je ozbiljnija poplava koja u onim danima kad je bilo u špicu je zaista izazvala ozbiljne probleme ne samo turistima, nego i ljudima koji tamo žive i rade. Šteta nastala nakon poplave procenjena je na 1 milijardu evra. Bez obzira na to, cene turističkih aranžmana ne bi trebalo da budu povećane.